sam ovo dugo najavljivao i srećan sam što još jedno predizborno obećanje ispunjavamo. Dakle, mi smo najavili izgradnju terena sa veštačkom travom. Čekali smo zgodnu priliku da to prođe preko evropskih projekata, preko projekata prekogranične saradnje i evo to se desilo. Pored toga, naravno, traju i te procedure od odobrenja projekata do javnih nabavki. Sad smo na svu sreću počeli i radove. Nadam se da će ovo biti završeno u roku, negde 6 meseci je rok izgradnje. Ovdje će biti, dakle, teren sa veštačkom travom visokog kvaliteta. Tako su mi baš i rekli da je teren sa veštačkom travom visokog kvaliteta. Fudbalskih dimenzija, dakle 70 puta 105 metara. Biće napravljene i 4 atletske staze u dužini od 70 metara za zagrevanje, malo behatona i vidjet ćemo da li možemo da uradimo nešto i što se tiče tribina. Biće osvetljen, znači 6 reflektora će ovdje biti postavljeno i želja nam je dakle da u nekom narednom periodu sredimo i ove tribine koje su ovdje vezane i za okružnu ligu, i za jedinstvo, i za Tanasko, već i za druge klubove, ali će biti naravno i za omladince i mlađe uz aspiratičke. Teren sa veštačkom travom je neophodan u savremenim uslovima, pogotovo kada su loši vremenski uslovi, kada je kiša, kada je sneg, on će da se eksploatiše 24 časa dnevno, 365 dana u godini i naravno da će u mnogome zaštititi ove travnate terene. Dakle, velika stvar i velika zahvalnost na neki način Evropskoj uniji što smo iz evropskih para, a ovdje nekde oko 400 i više hiljada eura će biti uloženo, dobili teren sa veštačkom travom, dobit ćemo teren sa veštačkom travom koji će biti na korist svih sportista u gradu, pre svega deca. Projekat predviđa i onako kako je odobreno finansiranje, kao što sam već rekao, teren sa veštačkom travom, reflektori, ograda, što smo mi nešto dodali malo para za ogradu, za behaton i za reflektore, ali smo, hoćemo još više, neću da kažem nezadovoljni, nego hoćemo i više da uradimo i ovaj objekat i da uradimo tribine. To će biti druga faza, vidjet ćemo da li ćemo to odmah sledeće godine, zavisi od našeg budžeta, ili ćemo tamo sledeće godine, ili ćemo možda iz druge faze nekih projekata, kao što smo radili u Krauli i Dojkinci, ali sigurno će u određenom momentu da se uradi i to.